Dobar dan, poštovani gledalci, moje ime je Dušan Aničić, a vi gledate još jedno izdanje emisije na kanalu Nauka i Misterije Balkan u produkciji Balkan Info. Sa nama danas je gospođa Gordana Marković. Gospođa Marković, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan, hvala na pozivu. Inače, gospođa Marković je doktorka, ona je docent, doktor zapadne medicine sa preko 20 godina iskustva. Ali je neko ko se bavi i srpskom, ali i ajurvedskom tradicionalnom medicinom i ko se u ovoj oblasti usavršava u Indiji, Švajcarskoj, Holandiji i širom Srbije, naravno. Doktorka Marković je i međunarodni predavač na jednom univerzitetu u Sloveniji i u Ajovi, u Sjedinjenim Američkim Državama. Aromaterapeut takođe i edukator Maharishi Ajurvede. Gospođo Marković, nadam se da ste spremni da podelite sa nama, da provedete sa nama narednih sat i po vremena i da podelite sa našim gledalcima znanje o ishrani, tipovima ličnosti i pravilnom načinu života, ako možemo tako da kažemo. Jesam, hvala mnogo na pozivu, još jednom uvek se radujem da, kad mogu da govorim o Ajurvedi. Odlično. Mi ćemo se u našem razgovoru pre svega baviti ishranom prilagođenom načinom života u većim gradovima, s obzirom na to da većina stanovništva živi u gradovima. I definitivno podelit ćete sa nama tipove ličnosti po Ajurvedi kako bi se ljudi bolje upoznali sa sobom, da tako kažem, sa aspekta Ajurvede. Pa evo za početak, ono što se propagira jeste upravo to organska ishrana, jedite zdravo, jedite sveže. Recite nam, da li je ta zdrava ishrana zapravo podrazumeva da se jedu samo zdrave organske namirnice ili nije baš tako? Pa jedna ajurvedska ishrana kaže da kada je ishrana pravilna, lek nije potreban, da kada ishrana nije pravilna, lek je gotovo beskoristan. Međutim, pre nego što pređemo na namirnice i pre nego što dođemo do namirnica, moramo biti svesni činjenice da je zapravo mnogo važnije od toga šta jedemo značajno stanje našeg uma u trenutku kada jedemo. Prema tome, ako mi svoja čula tokom obroka izlažemo nekim političkim emisijama, nekim raspravama, nekim akcionim horror filmovima, to nikako ne može biti zdravo za nas. I ako u tom slučaju jedemo najbolju i najkvalitetniju hranu, ona neće imati pozitivan efekat na naš organizam. Dakle, stanje našeg uma, naš emocionalni aspekt su izuzetno važni. Pored toga, izuzetno je važno kako se ponašamo tokom samog čina ishrane. Dakle, veoma je važno da sednemo, da prinesemo sve što nam je potrebno, da jedemo u miru, strpljivo, da jako fino žvaćemo, da dovoljno dugo žvaćemo. Jer prema Ajurvedi upravo ukusi koji našem organizmu daju signal sitosti i zadovoljstva se nalaze iznad našeg ždrela i tek kada mi dovoljno dugo žvaćemo mi zapravo možemo da imamo taj osjećaj satisfakcije. Tako da brzo jedenje, ako mogu tako da kažem, koje je veoma karakteristično danas, naročito za ljude koji tokom posla moraju da jedu, doprinosi tome da oni pojedu mnogo veću količinu hrane nego što im je potrebno upravo zato što ne dozvole toj hrani da dovoljno dugo ostane u tim gornjim partijama, već ona kad dođe ispod grla, onda mi više nemamo taj osjećaj uživanja. Jasno, znači pored jedenja moramo i da mislimo šta jedemo, odnosno da pazimo šta mislimo. Tako je. Odlično, a recite nam koji je to zapravo, evo da krenemo od samog starta, a to je osnovni koncept Ajurvede i zašto nam je ona tako značajna? Pa svako ko je čuo za Ajurvedu, verovatno je čuo za vata, pita i kafa došu. To tako nekada, da kažem, zanimljivo i možda čak i smešno zvuči. Ali mi zapravo, razumejući ta tri osnovna principa koji koordiniraju različitim aspektima naše fiziologije, možemo na jedan potpuno drugi način da razumemo šta se u našem organizmu dešava i da razumemo određene procese koji se dešavaju u našem organizmu. Dakle, za mene kao lekara upoznavanje sa ovim konceptom je izgledalo kao da sam dobila još neke nove oči, kao da odjednom imam mogućnost da mnogo dublje i kompleksnije razumem ono što se dešava i u mom organizmu, naravno i u organizmu pacijenata sa kojima sam u kontaktu. Takođe, karakteristike vata, pita i kafa doša mi možemo svuda prepoznavati i u kvalitetu namirnica i u vremenskim prilikama, tako da mi u svakom trenutku znamo kako recimo vetar, kiša, sunce utiču na našu fiziologiju, koliko je značajno da svoje ponašanje i svoje aktivnosti prilagodimo tome upravo u odnosu na to koji smo mi zapravo tip. Pa recimo možemo samo da spomenemo da vata doša
koja je odgovorna za kretanje, za pokret, za komunikaciju, ona je recimo odgovorna za stanje našeg nervnog sistema, za to kako, da li će beba lako ili teško da se rodi, da kažem kakvi će biti pokreti u karlici tokom samog porođaja, zavisi, od nje zavisi kakvo će nam biti pražnjenje creva, kakvo će biti generalno kretanje različitih nekih informacija u našoj fiziologiji, kakav će biti ritam našeg srca, dakle svaka neka aritmija, ubrzan, usporen srčani rad, mi uvek prepoznajemo da je rezultat, da kažem, neravnoteže vata doše. Pita doša je s druge strane odgovorna za naš metabolizam, odgovorna je za varenje, ali nije odgovorna samo za varenje hrane koja se nalazi u našem digestivnom sistemu, već je odgovorna i za to kako mi varimo iskustva koje život svakodnevno pred nas stavlja. Dakle, kako mi razumemo ta iskušenja sa kojima se susrećemo, kako mi reagujemo na njih, koliko smo spremni da to sagledamo na pravi način, od toga zavisi kakvi će biti naši uvidi. Od toga zavisi naš hormonalni status, zato je veoma često, da kažem, pokušaj da se nekom hormonalnom terapijom, onda kada to nije neophodno, tretiraju određena oboljenja, zapravo dovede do toga da se razviju neke druge bolesti, da možda prikrijete neki hormonalni disbalans, ali da s druge strane se neko drugo oboljenje iz domena pitane ravnoteže razvije. I kafa doša kao treća doša, ona je odgovorna za stabilnost, za naš dobar imunitet, za to da kad je teško da mi budemo onako dobro uzemljeni, da imamo dobru telesnu građu. Tako da je ona takođe izuzetno važna i izuzetno je važno da bude u balansu, jer pored toga što nam daje tu stabilnost, ona nam opet, ako nije u ravnoteži, daje i sklonost ka tome da budemo intoksicirani, da budemo lenji, da budemo letargični, da nemamo baš mnogo inicijative. Tako da kada mi sad razumemo taj njihov odnos i to šta one rade u našem organizmu i kada razumemo koja hrana doprinosi njihovoj boljoj ili lošijoj ravnoteži, koji vremenski uslovi ili naše ponašanje kako doprinosi njihovoj boljoj ili lošijoj ravnoteži, mi zapravo možemo mnogo toga da učinimo za naše zdravlje. Jasno. E sada, kada kažete doša, vi naravno mislite na tip ličnosti. E sada... Ne, kada kažem doša, ja mislim na taj aspekt u našoj fiziologiji, a naš tip ličnosti zavisi od odnosa tih doša u trenutku našeg začeća, u trenutku kad smo se rodili i postoje različiti neki, da kažem, različiti ti neki trenuci u kojima je njihov odnos značajan, ali recimo da možemo da govorimo o tome kakav je njihov odnos bio u trenutku našeg začeća, pa su se neke naše karakteristike razvile na osnovu tog njihovog, tih kombinacija doša i njihovog odnosa. Jasno. E sada, šta je cilj svakog čoveka da izbalansira odnos vata, kafa i pita doše u sebi ili je svaki čovek predominantno jedna ta doša? Retki su oni ljudi kod kojih je taj odnos potpuno uravnotežen, pa kažemo to je neki trodošni tip, ali to se zaista retko dešava, međutim i ti ljudi naravno moraju voditi računa o svom zdravlju, ali uglavnom mi imamo recimo vata tip ili vata pita tip ili vata kafa tip ili pita kafa tip ili da kažem može biti dominantna jedna od te tri doše u našoj konstituciji ili da recimo dominiraju dve, a da ova treća bude u nekom manjem obimu zastupljena. Ali zašto nam je to važno? Zato što mi kad znamo svoju konstituciju, mi onda razumemo koji su to naši kapaciteti i koje su to slabe tačke. Ja se veoma često šalim i sa sobom i sa nekim drugim ženama koje recimo imam pita kafa konstituciju, pa to su vam one žene koje uvek misle da imaju 5 kg više. I ako žena koja ima pita kafa konstituciju hoće da izgleda kao oliva recimo, da bude vitka kao manekenka, ona nikad neće dostići taj cilj. Tako da je to na neki način zanimljivo ponekad koliko mi ne znajući kakvi su to neki naši kapaciteti, neke naše karakteristike, teramo sebe da budemo ono što ne možemo da budemo. To je jako bitno. Dakle, svako treba da pliva u svojim nekim standardima, jasno. Kasnije ćemo se još više dotaći tog vata, kafa i pita tipa. E sada mi recite koliko je ishrana značajna u Ajurvedi i zašto?
izuzetno je značajna. Mi kada govorimo o ishrani u Ajurvedi možemo da govorimo o nekom preventivnom režimu ishrane i o režimu ishrane koji deo određenog terapijskog procesa, nekog, da kažem, tretmana koji pacijentu dajemo. Upravo kada smo upoznati sa tom našom konstitucijom, mi znamo koje to namirnice nisu idealne za nas. Dakle, to ne znači da mi sad moramo strogo da se pridržavamo određene dijete, ali ja znam da za mene nije dobar paradajz, da nije dobro mnogo cimeta, da nisu dobri ljuti, slani, kiseli ukusi, da za nekog ko je vata tip nije dobra velika količina sirove hrane, što je veoma često danas greška. Žene, recimo, u pokušavanju, i ne samo žene, ali da kažem da je češće to kod žena zastupljeno, upravo u pokušaju da žive zdravo, da jedu organsku hranu, one veoma često konzumiraju obroke koji su pretežno sačinjeni od salate, pa dodaju neku tunu ili neko belo meso ili ukoliko meso naravno ne jedu, neke druge namirnice, ali misle da konzumirajući veću količinu sirove hrane zapravo čine dobro svom organizmu. Ukoliko su to žene koje imaju vata došu koje dominira u njihovoj konstituciji, ja mogu da kažem da je takav način ishrane izuzetno štetan za njih i upravo može da dovede i do poremećaja ciklusa i do različitih drugih nekih, da kažem, tegoba, jer takva ishrana ima rashlađujući efekt na naš organizam i vrlo je važno da to razumemo. I ono što mogu da kažem, to je da je moje iskustvo sa pacijentkinjama upravo kad je taj primjer, recimo, u pitanju, zaista nebrojeno puta potvrdilo koliko je to tačno, jer one same kažu, pa ja znam da meni više prija da jedem supice, čorbice, nešto što je termički obrađeno. Tako da, ne možemo mi pričati o nekom najboljem i najidealnijem tipu ishrane. Možemo da pričamo o onome što je najbolje i najindividualnije za mene ovakvu kakva sam ili za vas takvog kakav ste i naravno za svaku osobu pojedinačno. I onda je vrlo dobro kad smo mi zdravi, kada znači nemamo nikakve neke tegobe, da mi prosto znamo, ja moju ćerku sad već učim šta za nju nije dobro. I naravno da vi kad dete učite od samog starta, da ne da mu zabranjujete određene namirnice, ali da ne forsirate, da mu ne nutkate, da ga ne učite prosto da on konzumira takve namirnice, vi mu zapravo omogućavate da on one dobre potencijalne svoje konstitucije iskoristi i da slabe tačke, da kažem, ne budu ono što će mu predstavljati prepreku u životu. Sa druge strane, kada govorimo o terapiji, dakle o ishrani u sklopu nekog terapijskog tretmana, onda uglavnom insistiramo na tome da se pacijent u najviše što može pridržava određenih, da kažem, preporuka, jer recimo vi imate primere kod ulceroznog kolitisa, kod Crohnove bolesti, kod tih nekih inflamatornih oboljenja u digestivnom traktu, nema prostora za greške. Ako zaista hoćete da podržite tog pacijenta, da on popravi svoje zdravstveno stanje, onda je potrebno da mu specifično navedete namirnice, mu kažete, nemojte, ja im kažem, nemojte u ovo ni da gledate. Mislim, to je naravno malo preterano, ja se našalim, ali na taj način im prosto istaknem koliko su određene namirnice štetne za njih. Mi to znanje u takvom obimu, to slobodno mogu da kažem, nemamo u zapadnoj medicini. Odnosno, mi imamo u zapadnoj medicini određene vrlo dobre dijetetske preporuke u fazi kada pacijent ima određeni problem. Ali mi ga ne naučimo kako da se ponaša i kako da jede onda kad mu bude bolje ili kad mu je potpuno dobro. Ne bavimo se tom sekundarnom prevencijom, ako mogu tako da kažem, kada je ishrana u pitanju, dok u Ajurvedi bez toga nema govora o tome da možemo da smatramo da je terapija koju smo, da kažem, preporučili adekvatna. Jasno. I sada, ukoliko je određen tip ishrane odgovara određenoj doši, da li to znači da se to ne menja tokom života, to ostaje, to je konstantno, ili to znači da nakon uspostavljanja balansa u našem organizmu između tih doši, mi ipak možemo posle određenog vremena da ubacimo i te neke namirnice koje nam do tada nisu bile odgovarajuće? To je inače prvo što pacijenti pitaju kad vide dijetu, ili mi je ovo zauvek. Kada imamo, da kažem, kada preporučujemo tretman, i ako taj tretman, recimo, preporučimo za 3 meseca, onda kažemo, ok, sad je tokom ovih narednih 3 meseca ovo kao preparat, kao lek neki koji bismo prepisali i toga se pridržavate najviše što možete. Nakon toga, kada mi podržimo organizam, da se on bolje uravnoteži, pa onda uradimo kontrolu, onda mi možemo da vidimo kako da malo popustimo, da kažem, taj režim, ali sve vreme
pacijentu zapravo objašnjavamo šta je to što za njega nije dobro. Ja znam šta za mene nije dobro i ja kada bih svakoga dana jela paradajz, to nikako ne bi bilo korisno. To ne znači da ga ja ne smem pojesti nikada. Naprijed. Jasno, jasno, jasno. Inače, spominjem taj paradajz jer pacijenti sa pitanje ravnotežom najčešće najviše pate zbog paradajza. Jasno, da, da, da. E sada, ajde onda kad smo već u toj temi, u toj oblasti, da li možete sa našim gledalcima da podelite upravo te generalne karakteristike vata, kafe i pita tipa, kako bi se naši gledalci već sada dok vas evo, gledaju i pomno prate i upijaju, da već mogu da vide koji je to predominantan njihov tip i da nešto nauče, iako ste rekli da ne mora svaka osoba biti predominantno jedan tip, može biti i kombinacija. Ali eto, ajde sad da probamo generalno. Dakle, kakvi su to vata tipovi? Da, moram da kažem da ja sa svojim studentima kad krenemo da pričamo o tome, prvo našalim pa im pokažem sliku iz Popaja, ono, oliva, Popaj i Bađa. Pa bi oliva bila neki vata tip, ona je onako tanka, sva krhka, tako preplašena, uvek tako nekako strepi šta će da se desi, za razliku od Popaja koji je tako nekog srednjeg rasta, vrlo snažan, vrlo energičan, vrlo sposoban da rešava probleme, preduzimlju, i na kraju Bađa koji je tako ipak malo tromi i koji ima tu, da kažem, jaču konstituciju. Naravno da nećemo pričati isključivo na taj način, ali tako ja njima nekako pomognem da oni u samom startu steknu utisak makar o tom fizičkom izgledu koji zavisi od toga kakav je odnos došao u našoj fiziologiji. To naravno ne znači da će svako ko je kafa tip da mora da bude gojazan i krupan. Ni slučajno, ali ima sklonost ka tome da se toksini zadržavaju u organizmu, da metabolizam bude sporiji, da pražnjenje creva bude neadekvatno, da generalno aktivnosti u našoj fiziologiji budu na jednom, da kažem, nižem nivou. S druge strane, ljudi koji su kafa tipovi su vrlo pažljivi, vrlo brižni. To su ljudi koji imate potrebu, iako ste ih tek sreli, da onako izručite kukanticu, sve svoje neke muke, probleme, da im se žalite, pa vas oni grle, pa vas razumeju. Oni veoma često imaju tako lepe, onako, oči boje čokolade, topao pogled. Dakle, to su ljudi koji su vrlo stabilni zapravo u životu, ali koji imaju, da kažem, eto tu jednu slabu tačku u vidu tog nekog sporijeg metabolizma. Suprotno od njih su vata tipovi koji su vrlo radoznali, vrlo preduzimljivi, oni vole da istražuju, mogu da menjaju stvari u životu, da se vrlo dobro snalaze u nekim različitim situacijama, ali kada su izloženi velikoj količini stresa, onda su oni vrlo preplašeni, vrlo anksiozni, potrebno im je neko vreme da se umire, skloni su u tome da zaista osjećaju jedan iracionalni strah onda kada je, da kažem, velika količina stresa oko njih, skloni su tome da imaju zatvor, da imaju grčeve u stomaku, da kod žena postoji poremećaj ciklusa, dakle razne te neke tegobe tog tipa mogu da imaju, dok su pita tipovi, tipovi koji su vrlo energični, vrlo, da kažem, snažnog intelekta, koji vrlo jasno stižu do cilja, koji vrlo jasno prepoznaju kako bi bilo potrebno da reaguju. Ja svojim pacijentima često kažem da je zapravo njima najveći izazov da budu strpljivi, jer oni mnogo brže i energičnije misle od svojih sagovornika. Tako da pre nego što neko završi rečenicu, oni znaju šta je ovaj hteo da kaže, pa sad moraju budu kulturni da sačekaju ovaj taj kraj. Ali kada pita doša nije u balansu, onda su oni vrlo skloni eksplozivnim reakcijama, tome da se ono, ako nemaju s kim, svađaju sami sa sobom, to mi je ono kad se probudite u tri noću, pa odete u toalet, pa onda ono vrtite film i neku priču ispred ogledala. To je recimo baš tipično za neravnotežu pita doše. Ili da jednostavno, što bi naš narod rekao, imaju kratak fitilj, onako, da zaista nivo tolerancije bude na najnižem nivou i da svaka neka sitna provokacija u njima izazove izuzetno burnu reakciju. Dakle, da i oni sami, kada ih to prođe, razumeju da ta reakcija nije bila adekvatna, ali da nemaju mehanizam koji mogu da se obuzdaju. Već to je kao vulkanska erupcija i to je nešto što njih jako iscrpljuje. Oni su takođe vrlo skloni nekim inflamatornim procesima, zapaljenskim procesima i tako raznim nekim, da kažem, drugim stvarima. Žene, recimo, hormonalnim neravnotežama, obilnim krvarenjima, miomima, raznim nekim, da kažem,
da sad ne navodim dodatne specifične bolesti. Jasno, a kada bismo morali da generalizujemo o načinu ishrane, koji bi to bio najadekvatniji za vatu, koji za kafu, koji za pitu? Za vata tipove ili neku vata neravnotežu bi najznačajnije zapravo bilo da kažemo da se jede topla, kuvana, uljevita hrana. Dakle, da ta hrana bude sveže pripremljena i da recimo u nju stavimo gi ili maslinovo ulje ili neku drugu, da kažemo, masnoću koja je zdrava, da kažem, za vata tip, i da oni to tako lepo, što bi bake rekle, jedu kašikom, da svaki obrok bude takav, da se tokom svakog obroka ugreju i da jedu polako i da na taj način nekako ugreju svoj digestivni sistem. Jer vata je suva, hladna, krta. Vata vam je kao grisina, vata vam je kao ona pirinčana galeta. Eto, to bi bile neke namirnice koje imaju vata karakteristike. Mi kad imamo vata neravnotežu, nikako ne smemo to jesti, već moramo jesti nešto što će da pomogne da ta galetica se razmekša, da bude topla, da bude meka. Razumete, to je neki princip koji je važno da poštujemo. Što se tiče pita tipova, tu je takođe važno da se jede naravno sveže pripremljena, kuvana, topla, sočna hrana, ali ne vrela, ali je jako važno da se izbjegavaju ljute, slane i kisele namirnice, i to je osnovno za pita tip. Dakle, pita tipovi upravo vole da jedu i papriku i paradajz i ljute stvari i luk i tako da kažem puno cimeta, recimo neki od njih vole. To nije obavezno, ne mora svako sve to voleti, ali jako važno da izbjegavaju takve ukuse, da ih u umerenom, da kažem, obimu koriste. To je pita, a kafa? A kafa, kod kafe je veoma, veoma važno, zapravo kafa je teška, hladna i uljevita. Za nju bi trebalo da preporuka bude topla, ali posnija hrana. Dakle, manja količina masnoće, jako je važno da se izbjegavaju mlečni proizvodi kod kafa tipa. Dakle, nije problem u mlečnim proizvodima. Problem je u tome da li su ti mlečni proizvodi za mene dobri ili nisu. Gi, recimo, to je prečišćeni maslac, za one koji možda nisu čuli, se smatra jednom od najzdravijih namirnica u Ajurvedi. Kaže se da gi star 100 godina sve bolesti leči. Mislim, mi gledamo rok upotrebe i vodimo računa samo da mu nije prošao rok, jer je, prosto mislimo, to je mlečni proizvod pa može da se pokvari. Recimo, to je super za pitu i vatu, ali nije super za tu kafu. Dakle, kafa tipovima nećemo da preporučujemo mlečne proizvode i tu neku masnu hranu. Nećemo im preporučivati testa, slatkiše. Dakle, to je zaista potrebno ograničiti maksimalno. Jasno. E sad ste nam objasnili ishranu. Šta je sa svakodnevnim navikama, sa rutinom? Koliko je ajurvedska rutina značajna za naše zdravlje? Izuzetno je značajna. Prvo da krenemo od toga koliko je značajna kad je ovaj deo ishrane u pitanju. Dakle, koliko je važno da mi imamo redovne obroke, da damo svom organizmu, svom digestivnom traktu dovoljno vremena da se odmori od prethodnog obroka, dakle da ga svari i da ga pustimo tokom noći da se odmori. Znači, Ajurveda preporučuje 2 do 3 obroka dnevno. Za kafa tip to mogu biti 2 obroka, dakle mogu se preskočiti doručak ili večera upravo zbog tog sporijeg metabolizma, ali za pitu i vatu je neophodno da to budu 3 obroka dnevno i da to razumeva ne uzimanje hrane između obroka. Dakle, nema grickalica, iako je to badem, iako je celer, iako je voćka. Dakle, samo u ekstremnim nekim specifičnim zapravo slučajevima mi preporučujemo neke užine, maloj deci, rekovalescentima, trudnicama, porodiljama, ali ne ljudima koji boluju od određenih specifičnih oboljenja, ali ne zdravim ljudima. Dakle, zdrava osoba ima doručak, ručak i večeru. Izuzetno je važno i možda najvažnije zapravo da kažemo da je glavna preporuka od svih onih koje su vezane za tu rutinu ishrane da ručak bude kad je sunce u zenitu. Dakle, tad je naš organizam najsposobniji da svari ono što smo uneli i da iskoristi to. Vi često imate, to se zove samana vata u pulsu, pričat ćemo o pulsnoj dijagnostici, i kada se osjeti ta samana vata, onda vi zapravo znate da organizam ne može da krene sa izgradnjom tkiva na adekvatan način, jer hrana nije svarena na adekvatan način. To može da bude upravo zbog toga što je uzeta u pogrešno vreme, ili naravno ako je uzeta neka potpuno neadekvatna ishrana. Dakle, ne može taj proces svarenja da bude obavljen kako treba.
Međutim, naravno, kada govorimo o ajurvedskoj rutini, tu ne pričamo samo o onome što se odnosi na ishranu. Dakle, kad ustanemo, kad vežbamo, koliko vežbamo, kad spavamo, to je od suštinskog značaja. I svi se smeju kad kažem da je opet glavna preporuka spavanje u 10. I onda svi kažu, pa ko još spava u 10? Ja se sa svojim pacijentima često šalim i kažem, isto kad bi mi sad neko rekao, evo ti sad nekoliko hiljada eura da ti bude plata i ništa nemoj da radiš, samo spavaj u 12, ja ne bih pristala. Ja uopšte ne mogu da zamislim razlog zbog kog bih otišla na spavanje posle 10. To je ono, kad vam dete ima temperaturu ili kad ste otišli u pozorište ili kad, da kažem, su neke stvarno vanredne situacije. Inače, do 10, kogod je u mogućnosti, bi trebalo da se smesti u krevet, zato što u 10 ta pita doša, koja je odgovorna za varanje, za metabolizam, kao da krene da tušira naš organizam iznutra. Znači, to je prirodna dnevna detoksikacija naše fiziologije. Sve ono što se nakupilo kao rezultat metaboličkih procesa koji su se odvijali u našem organizmu tokom prethodnog dana, sad treba da se izbaci iz našeg organizma. I ako mi jedemo kasno, onda ta pita doša ne može da vari toksine, nego mora vari hranu u digestivnom traktu. Zato kažemo večera do 6, pa onda odmorimo digestivni trakt, pa od 10 krene taj proces kad smo mi u miru, kad odmaramo, kad spavamo i onda organizam može da se očisti i pročisti na adekvatan način. I ljudi su naravno vrlo retko spremni da tek tako prihvate to kad razumeju šta se to dešava, šta se to dešava u našem organizmu u tom periodu, onda se onako malo zamisle. Jasno. E sad, ajde i tu da generalizujemo. Kakve rutine treba da upražnjavaju vata, kakve kafa, kakve pita tipovi? Pa što se tiče vata tipova, pre svega je veoma važno da se ne iscrpljuju previše u toku dana. No, oni su jako krhki. Dakle, oni na stres najburnije reaguju. S tim što stres nije samo to da vas je neko iznervirao u saobraćaju ili da vas je neko iznervirao na poslu. Stres je ako imate preintenzivnu fizičku aktivnost. Ako trenirate, ako tokom treninga dišete na usta, ne na nos, znači preterali ste, ili ako je fizička aktivnost snažnija od, ne znam, 50% vaših kapaciteta, to je takođe stres za organizam. Znači, vrlo je važno da oni tokom dana odmaraju dovoljno i da daju svom organizmu priliku da se rehabilituje. S druge strane, za pita tipove je izuzetno važno da imaju dobru dinamiku, da budu umereni u onome što rade, dakle, da ne preteruju. I pita tipovi su skloni tome da ispituju granice, da se takmiče sami sa sobom, da tako ono proveravaju, aha, da li mogu sad još dva koraka više. Tako da je za njih vrlo važno da tu jednu umerenost zadrže u toku dana. Dok je za kafa tipove najvažnije da budu dovoljno aktivni. Recimo, jedna od osnovnih karakteristika za kafa tipove je da imaju fizičku aktivnost, ako je to moguće, u periodu od 6 do 10 ujutru. Takođe je izuzetno važno za sve tipove, osim za one osobe koje imaju neko ozbiljno psihijatrijsko ili neurološko oboljenje ili su porodilje, rekovalescenti, jako je važno kad mogu ustanu u 6 ili do 6, što nije problem kad legnete u 10. Ja svojim pacijentima čak ni ne preporučujem da ustaju pre 6 ukoliko su spremni da koriguju svoju rutinu i da legnu da spavaju do 10, jer onda se prirodno budite sa suncem i onda to sunce, ta šetnja u sunce ili uopšte posmatranje izlaska sunca stvarno ima izuzetno blagotvoran efekt na naš organizam. U redu. E sada, doktorka Marković, kažite nam, vezano za ukuse, koji od čega zavisi to koji će ukusi dominirati u našoj ishrani? Pa takođe od stanja našeg uma. Naravno. Ono što je vrlo interesantno, to je da u Ajurvedi pričamo o 6 ukusa, to su slatko, slano, kiselo, ljuto, gorko i oporo, i oni takođe utiču na one doše. Dakle, mogu da ih balansiraju ili da ih dovedu u stanje neravnoteže. Tako da mi znamo, rekla sam, da je recimo ljuto, slano, kiselo nije dobro za pita došu i tako dalje. Međutim, u Ajurvedi takođe postoji nešto što takođe studentima najteže nekada objasnim. To je nešto što se zove superiorna i inferiorna satmija. I neću ja sad da opterećujem ljude sa, da kažem, tom teorijom ajurvedskom, ali ta superiorna satmija znači da smo mi minimum tokom jednog obroka, dakle minimum tokom ručka, uneli svih 6 ukusa. I da se balansiranom ishranom smatra ona ishrana u kojoj smo mi svih tih 6 ukusa uneli. Inferiorna satmija je ako smo uneli 2 do 5 ukusa. Znači, ako smo uneli 3, 4, 5, to nije dovoljno dobro,
nego se trudimo da unesemo i onaj peti ukus. Tako da, da su ukusi zapravo vrlo važni i za, za to šta donose našem organizmu i za to recimo kako utiču na naše emocije. Tako da mi znamo kada recimo koristimo sladak ukus da on ima ishranjujući efekat na naš organizam, da on pozitivno utiče na osjećaj ljubavi, na osjećaj zadovoljstva, ali kada mi preteramo u tom slatkom ukusu, onda on poveća kafa došu i onda to dovodi do blokada u našim šrotama, u našim kanalima, pa dovede do povećanog holesterola, do povećanih triglicerida, do raznih nekih, da kažem, opstrukcija koje, drugih koje mogu da nastanu u svim tim nekim kanalima koji postoje u našem organizmu. Recimo, kiseli ukus osvežava i mi znamo da leti, ništa lepše nema od toga da popijemo svežu limunadu, ali s druge strane, mi kada koristimo veliku količinu kiselih namirnica, naše telo postaje labavije, nema tu jednu, da kažem, dobru povezanost. Takođe, na emocionalnom nivou, ako preterujemo sa tim ukusom, mi smo skloni tome da osjećamo zavist, da osjećamo ljubomoru, da budemo onako puni nekog jeda i to je zaista tako. Sledeći ukus nam je recimo slan ukus, on takođe ima izuzetno pozitivan efekt na naš organizam jer dovodi do, donosi osjećaj mekoće, taj jedan kvalitet mekoće u našoj fiziologiji koji nam je neophodan, da nemamo, da kažem, rigiditet, spazam u mišićima, da ne budemo onako kruti, da generalno budemo mekši. Ali ako mi preterujemo sa tim slanim ukusom, mi onda naravno dovodimo naš organizam u stanje u kome su zapaljinski procesi izuzetno izraženi. Vi recimo imate situaciju da kod ljudi koji imaju one neke rane koje su posljedica dijabeta, koje teško zarastu ili to se zove ulkus kruris, recimo na potkolenicama, kada postoje zbog loše cirkulacije rane koje teško zarastaju, tim ljudima se mora ograničiti unos kiselih i slanih ukusa. Jer ako jedu izuzetno ljutu, izuzetno kiselu i slanu hranu, to zarastanje rana je prema Ajurvedi daleko, da kažem, otežano. Nije zapravo moguće da se do kraja sprovede kako treba. Takođe, kada koristimo veliku količinu slanog ukusa, soli recimo najčešće, onda smo skloni tome da budemo pohlepni. Da onako kao sve bi nešto mi da zgrabimo za sebe. I takođe, balansiranje je jedno u tom smislu je vrlo potrebno. E sad, jako je važno da razumemo da i kada smo pohlepni, da mi onda uđemo u začarani krug i to onda nosi. Mi jedemo slano, pohlepa se povećava, ta pohlepa opet povećava unos slanih namirnica i to je zapravo jedan začarani krug. Ljut ukus, recimo, dovodi do, ima efekat da ispira naš organizam od nekih, da kažem, štetnih namirnica, ali kada ga koristimo u nekoj preteranoj količini, onda on može da izazove senzaciju gorenja u našem digestivnom traktu i to može da bude na nivou kože, takođe to može da bude vrlo neprijatno. Gorak ukus nam je peti ukus i recimo sve biljke koje se u nekim ili većina biljaka koje koristimo tokom procesa detoksikacije imaju taj gorak ukus zato što one stimulišu pročišćavanje našeg organizma, ali ukoliko ih koristimo u prevelikoj količini one mogu da dovedu do mršavljenja. Naravno, to mršavljenje može biti preterano i vrlo je važno da takođe taj gorak ukus bude izbalansiran. Takođe, mi znamo da u narodu imamo ono kao da nam je ostao gorak ukus u ustima, tako da velika upotreba gorkih nekih namirnica zapravo dovodi do toga da imamo pojačan taj osjećaj izneverenosti, očaja, da smo odbačeni od svih, da nekako nisu zadovoljena neka naša očekivanja. Interesantno mi je uvek kada o tome pričam, gorak ukus je element vazduha i prostora. Dakle, to su ta naša prevelika očekivanja, to je što mi imamo neku našu iluziju, neku našu predstavu kako bi ljudi trebalo da nas tretiraju, znači nemamo ništa da nas uzemlji. I to je takođe jako zanimljivo kad na takav način posmatrate sve ono što se događa oko nas, kad možete da nađete tu neku povezanost. I na kraju imamo kao poslednji opor ukus, recimo njega ima u naru, u zelenoj banani. On je, to ne mislim da je preporučljivo da jedemo zelenu bananu, nego samo navodim primer, u raznim nekim lekovitim biljkama ga ima, u zelenom povrću recimo.
on stimuliše isceljivanje našeg organizma, izuzetno je koristan, ali s druge strane, ako ga koristimo u nekoj prevelikoj količini, onda dovodi do suvoće u našem organizmu i dovodi do toga da osjećamo strah, bolove neke, da opet osjećamo neku tegobu tog tipa. E da, sada kad ste rekli šest ukusa, dakle, svih šest ukusa mi bismo trebali da imamo u toku našeg dnevne rutine. Ne u toku jednog obroka, nego u toku jednog dana. Jesam u toku dobro minimum tokom jednog obroka. Idealno je minimum tokom ručka. Da unesemo svih šest ukusa. Da, zašto vas to pitam? Zato što dosta ljudi propagira da ishrana tokom jednog obroka bude jednoličnija, kako se ne bi enzimi u stomaku mešali i kako se ne bi došlo do prevelike energije koncentrisane u stomaku i da se jednostavno čovjek ne bi opteretio sa varenjem jer mu treba energije za druge metaboličke procese u organizmu. E sada, a vi sada govorite da treba svih šest ukusa u jednom ovu. I tačno znamo kojim redosledom. Aha, znači ima i redosled. Da. Upravo to što ste spomenuli, koliko je važno da ti enzimi funkcionišu na adekvatan način. I zato mi u Ajurvedi preporučujemo, odnosno Ajurveda preporučuje da se obrok počne sa slatkim ukusom. Taj sladak ukus stvara taj osjećaj zadovoljstva, pokreće enzime u našem digestivnom traktu i omogućava nam da zapravo mi s užitkom počnemo svoj obrok. Nakon toga unosimo slane i kisele ukuse i na kraju unosimo gorak, ljut i opor ukus. Dakle, mi tačno znamo da na takav način, tim redosledom, mi podržavamo naš digestivni trakt da on može da svari sve ono što je potrebno. To ne znači da je potrebno da mi jedemo 15 različitih namirnica, već da u svakom tom obroku budu namirnice koje će doneti taj ukus. Mi kada pričamo o slatkom ukusu, mi ne pričamo o torti. Sladak ukus prema Ajurvedi imaju žitarice. Tako da mi sladak ukus unosimo žitaricama. So, naravno unosimo putem soli ili putem određenog, da kažem, povrća, pa onda znamo recimo čega ima u kurkumi, čega ima u rukoli. Mi kombinacijom tih nekih jednostavnih namirnica zapravo unosimo svih šest ukusa i to je izuzetno važno. Dakle, i uvek startujemo sa slatkim. Ovo će se ženski deo po auditorijama posebno obradovati. Da, ali kažem, nisam mislila na tortu. Nemam ništa protiv torte, naravno, i to je u redu da jedemo i važno je da sva naša čula budu zadovoljena, ali kada pričamo sad o ovom segmentu, onda je važno da zapravo mislimo na neku žitaricu kojom ćemo uneti. Da, kad kažete žitarica, ili mislite, kada kažete slatko, ili mislite na prost šećer ili složen? Mislim konkretno na žitarice, na ugljene hidrate. Dakle, znači, ne na voće. Može biti neki čatni, može biti, da kažem, neko voće u nekim, da kažem, situacijama kao dodatak, ali pre svega mislim na žitarice. Mm-hmm, u redu. E sada, s obzirom da sad ste rekli da postoji određen redosled unosa namirnica u toku jednog obroka. E sad, šta ćemo sa tim da imamo određene ljude koji žive, da kažem, u tropskom regionu i njihovi organizmi su drugačiji od naših. Imamo nas koji živimo u kontinentalnom regionu, imate ljude blizu mora i imate ljude iz Sibira. Znači, mi svi imamo različit tip generalan. Kako Ajurveda gleda na to i kako ove savete primenjuje na takve vrste različitih tipova? Da, to je baš onako super pitanje i vi sad, ako je napolju 40 stepeni, da li bi vam palo na pamet da jedete sarmu? Pa neki ljudi jedu i sarmu. Ali teško da bi to bilo ono što bi poželeli. Dakle, zašto jedemo sarmu, ja kad pričam o sebi, pričam o posnoj sarmi, ne pričam o sarmi sa mesom, ali generalno takva vrsta namirnica je predviđena, da kažem, za zimu kada je hladno, kada nam je važno da se nakupimo energijom. Ali važno je da pratimo te sezonske ritmove i da znamo da je leti aktivna pita doša. Pita doša su voda i vatra. Dakle, mi ne želimo da zagrevamo naš organizam više nego što je potrebno, već da ga rashlađujemo pravilnim izborom namirnice. Upravo zato to jeste vreme kada jedemo više salatica, kada jedemo rashlađene namirnice, nikada ledene.
nikada hladnu vodu iz frižidera ne uzimamo, nikada ledene namirnice ne jedemo, već ono što rashlađuje, pa recimo čaj od peperminta je super, limunada, dakle takve neke stvari koje imaju taj rashlađujući efekt. Takođe je jako važno, recimo, u proleće, kada se sneg topi, kada smo se tokom zime nakupili kafa nekih, da kažem, karakteristika, jako je važno da se detoksikujemo, da očistimo naš organizam. Kao što krenemo da čistimo, da pravimo generalno spremanje stana, da se onako spremimo za proleće, da otvorimo prozore, mnogo je važnije da svoj organizam pripremimo za to, za to novogodišnje doba i da sve ono što se tokom zime nagomilalo izbacimo, izbacimo napolje tokom tog jednog procesa detoksikacije. Takođe je jako važno kada je napolju vetar, kada je hladno, kada baš specifično kada je vetrovito vreme, da opet unosimo dovoljno tih toplih uljanih namirnica kako bi nahranili svoju fiziologiju. Tako da to je neki bazični princip. I u odnosu na to se neće hraniti, mislim, isto ljudi koji žive naravno u Sibiru i u Africi, ali je samo važno da mi znamo šta to dominira u spoljašnjoj sredini, odnosno koji su to klimatski uslovi i da se na neki način prilagodimo tome. Isto tako, mi nikada nećemo kada je napolju minus 20 da radimo detoks. Dakle, to se ne radi u tom trenutku, niti se radi u trenutku kada je napolju 40 stepeni, nego upravo u tim prelaznim periodima, tokom tih prelaznih godišnjih doba, proleća, jeseni, onda očistimo svoj organizam i pripremimo ga da on bolje može da funkcioniše u tim nekim ekstremnim, da kažem, vremenskim uslovima. Jasno, znači pratiti prirodne cikluse, da. Tako je. E sad, kada pričamo o pripremanju i čuvanju namirnica, sada neki čuvaju u plastici, to je sad moderno, pa onda različite vrste plastike, pa je majlirano posuđe, ne majlirano i tako dalje. Sa aspekta Ajurvede, koje su materijali najbolje za skladištenje hrane i koja priprema hrane je najadekvatnija za određeni tip? Najbolja je ona hrana koja je sveže pripremljena. Mi u Ajurvedi generalno ne preporučujemo uzimanje hrane od prethodnog obroka. Dakle, to je ono, zaostala hrana od jutros ili od juče, nije nešto što se primenjuje. Preporučuje, međutim, ja svojim pacijentima uvek kažem radite najbolje što možete. Dakle, nije uvek moguće baš pripremiti svež obrok ili baciti neku hranu. U Ajurvedi postoji jedno, da kažem, malo sitno pravilo, a to je da kada nam je baš ostalo nešto od prethodnog obroka, da onda dodamo malo gije u tu hranu, da je obogatimo, da onda to ponovo ugrejemo i da onda ta hrana izgubi one negativne, da kažem, negativne osobine koje ima ta hrana koja nije sveže pripremljena. Što se tiče samog čuvanja hrane, pre nekoliko hiljada godina kada su pisani vedski spisi iz kojih i danas Ajurvedu učimo, nije bilo ni frižidera ni raznog nekog posuđa koje danas postoji, tako da ja uopšte ne volim ljude da opterećujem tim nekim preciznim informacijama. Plastika naravno nije preporučljiva, to znamo i trudimo se da je izbegavamo, ali recimo ako hoćete da ručate u 12:01, a na poslu ste, super je da pripremite ujutru sebi neki obrok. Ja to svakodnevno radim, svakog jutra sebi skuvam neku čorbicu ili nešto, sipam u kvalitetan termos koji je od inoksa, ponesem to na posao i pojedem vruće, toplo, da kažem oko 12:01. Tako da eto, to je ono najbolje što možemo da uradimo, svako u skladu sa svojim nekim mogućnostima i situacijom u kojoj se nalazi. Jasno. E sada, šta je sa prirodnim dodacima ishrani? Koje biste suplemente savjetovali ljudima da pored hrane uzimaju, a koje suplemente da izbjegavaju? Ja pre svega bih voljela da kažem da ono što mi u Ajurvedi preporučujemo, to su neki biljni suplementi koji mogu da se koriste kao rasajane, dakle da unapređuju naše zdravlje i mogu da se koriste kao lekovi, kao preparati. Oni su veoma često u sebi sadrže ono što mi zovemo začinske biljke.
I zapravo je jako važno koristimo začine u ishrani. Možda mnogo važnije nego sad neke specifične suplemente. Ja nisam pobornik bilo kakvih nekih konkretnih, da kažem, suplemenata. Iako mi znamo, fantastično jedno predavanje dr. Peter Swan držao pre 2-3 godine ovde u Beogradu i govorio o tome koliko je minerala, vitamina sadržala glavica kupusa početkom 20. veka i da nam sad faktički treba 8 takvih glavica kupusa da bi mi postigli tu količinu vitamina i minerala. Znači, nije kvalitet hrane isti kao što je bio pre 100-200 hiljada godina, ali ja sam ipak pobornik toga da je bolje pojesti kivi ili napraviti limunadu ili uzeti neko čisto organsko etarsko ulje i na taj način uneti vitamin C nego što bih se odlučila da uzmem recimo tabletu neku vitamina C, osim u situacijama kada je to deo neke terapije u kojoj mi sad ono, spašavamo, gasimo neki požar, pa preporučujemo to. Inače, u Ajurvedi se koriste biljni suplementi kao deo terapije, ali to je zapravo kombinacija biljaka, to nije hemijski obrađeno, već to bukvalno komprimovane biljke, kao da ste uzeli čaj pa ga smestili u jednu malu tableticu ili su pravljeni sirupi. Postoje različite vrste, da kažem, ajurvedskih suplemenata koje možemo koristiti i mi koji se bavimo ajurvedom, njih generalno preporučujemo onda i onoliko koliko je potrebno, ali ono što mislim da je, da kažem, korisno i da je neophodno, to je vitamin D. Mi smo hronično u hipovitaminozi, ja sam svojim pacijentima decenijama unazad preporučivala određenu dozu vitamina D koja se specifično za tu osobu izračuna na osnovu laboratorijskog nalaza, kilaža i svega ostalog. I kada je počela ova priča sa koronom, tako su me zvali pacijenti, rekli, mi smo super, kao sve nam je u balansu. I vitamin D je recimo jako važan. Mi, nažalost, ne provodimo dovoljno vremena napolju i često kada smo izloženi suncu mi se mažemo kremama sa visokim zaštitnim faktorom, jer to život danas negde, da kažem, tera vas da se tako ponašate. Tako da nemamo dovoljnu količinu vitamina D u našem organizmu i eto, to je nešto što bi generalno preporučilo ljudima da se posavetuju sa onima koji se u to razumeju, da vide koja je to njihova neka optimalna dnevna doza i da to redovno koriste. Znači, i to je individualno. Jeste. Odlično. E sad, kada smo kod podmlađivanja organizma, večna tema, večna inspiracija za mnoge naše gledaoce. Dakle, po Ajurvedi, na koji način možemo podmladiti organizam bez odlaska kod skupih estetskih hirurga, pa i kozmetičara? Da. Kaže jedan moj kolega iz Austrije da je Ajurveda prvak sveta kad je podmlađivanje u pitanju, naročito kad imate mogućnost da uradite pančakarmu, to je onako full tretman detoksikacije u trajanju od 2-3 nedelje u nekoj ajurvedskoj klinici, ali upravo taj život u skladu sa našim kapacitetima i našim slabim tačkama, to da spavate u 10, da pustite svoj organizam da se detoksikuje na dnevnom nivou, da negde se oslobađate stresa, upravo je to ono što vam omogućava da vi svoj organizam podmladite. Tako da sve te ajurvedske preporuke o kojima smo pričali jesu negde način da mi svoj organizam podmladimo. Ono što se u ajurvedi koristi i što može svako koristiti, to je abjanga, to je recimo ajurvedska masaža, i onda recimo pita tipovi mogu da je rade sa kokosovim uljem ili maslinovim uljem, vata tipovi sa susamovim uljem. Kada mi radimo, to je vrlo lako, da kažem, obučiti se kako se radi ta abjanga masaža čitavog tela, krenemo od glave pa idemo ka stopalima, i to je izuzetno isceljujući i regenerišući efekat ima na naš organizam. Još ako dodate neko etarsko ulje unutra u skladu sa vašom konstitucijom, recimo ružu za pitu ili jasmin ili za muškarce sandalwood ili nešto malo što greje za vata došu, to je izuzetno, izuzetno korisno. Tako da ja lično nisam pobornik odlaska kod kozmetičara i često se šalim, nikad u životu nisam bila, pa me nekad ranije mi je bilo sramota, sad sam ponosna na to, ali vrlo je važno da razumemo da prema ajurvedi na telo možemo staviti samo ono što bismo pojeli. I to je jedno ajurvedsko pravilo. Prema tome, naravno se mi moramo nekada našminkati, ali čak i tada možemo da koristimo neku organsku kozmetiku ili neku prirodnu kozmetiku, ali dakle, bilo kakvi tretmani koji podrazumevaju aplikovanje na kožu onoga što ne biste kašikom uneli u organizam, prema ajurvedi se ne smatra nekom, da kažem, zdravom navikom. Jasno. E sada, pričali smo o vrsti namirnica, a nismo pričali o
količini namirnica. Dakle, koja je to količina namirnica koju mi treba da unesemo po jednom obroku? Pa, količina namirnica bi trebalo da bude kao 2/3 kapaciteta našeg želuca. Da, dakle, da se unese deo tečne hrane, deo čvrste hrane i da se ostavi 1/3 za to da vata, pita i kafa mogu da, da rade svoj posao i da na taj način omoguće da se sam proces varenja sprovede do kraja. Tako da, da je to neka mera. To je onaj fini osjećaj, jedan fini osjećaj zadovoljstva, ali ne, ne prevelike sitosti. Dakle, prejedanje prema ajurvedi je apsolutno štetno i uzrok je određene vrste oboljenja. E sad, naravno da ne može jednoj devojci od 17-18 godina i jednom muškarcu od snažne konstitucije od 35 godina da količina namirnica bude ista, jer to zaista zavisi od toga kakva nam je konstitucija i ovaj, u kom smo životnom dobu, da, kog smo pola. Jasno. E sada, da li mi možemo, kažu oni, ne znam, šaka pirinča, kao jedna šaka je jedna količina, koliki bi tvoj obrok trebao biti. Da li je to istina po ajurvedi ili ne? Pa, zapravo ono što stane u dve šake bi trebalo da pojedemo u tokom obroka, ali ja svojim pacijentima obično kažem, znači supica, čorbica obavezno, i ako imamo tanjir, da pola tog tanjira bude povrće, da četvrtina budu proteini i da četvrtina budu ugljeni hidrati. I vrlo je važno, ono što, je u, što u ajurvedi postoji, o čemu se inače dosta malo priča, to je inkompatibilnost hrane. Znači, postoje namirnice koje se ne kombinuju. Dakle, nikad ne kombinujete voće i jogurt. Dakle, voćni jogurt se smatra apsolutno nezdravom hranom. Znači, nemojte deci davati voćni jogurt. Ili mleko i so. Pa onda ljudi pitaju, pa dobro, kao ko jede mleko i so? Pa oni koji vole palentu da jedu s mlekom, pa posole tu palentu, jedu mleko i so. Pa onda, recimo, riba i mleko. Pa kao, ko jede ribu i mleko? Vi kad uguglate kako da uvedete detetu ribu u ishranu, jedan od prvih recepata koje ćete naći na netu je da se riba kuva u mleku, pa se onda to daje bebi. Prema ajurvedi to se smatra izuzetno nezdravom hranom. Takođe, hrana sa različitim potencijama, na primjer kakao koji greje i nana koja hladi. Dakle, čokolada s nanom nikako nije dobra. Med i gi u istoj količini, recimo, se ne preporučuju. Onda dinja i lubenica nikada 2 sata, minimum moraju biti odvojene 2 sata od drugog obroka. I tako postoje te neke, da kažem, specifične preporuke koje se tiču te inkompatibilnosti hrane. Aha, a kažite nam šta je kada, šta se dešava sa kombinacijom proteina i ugljenih hidrata, pošto takođe neki nutricionisti spominju da ako jedemo proteine, ne unosimo ugljene hidrate i obrnuto. To... Dakle, meso ne sa krompirima, meso ne sa pirinčem, isključivo sa povrćem. Kako ajurveda gleda na to? Da vam kažem, to opet zavisi od konstitucije svake osobe. Tako da mi generalno takve preporuke konkretno ne dajemo. Ono što je važno, to je kada su proteini konkretno u pitanju, da nikada u jednom obroku ili čak u jednom danu ne mešamo proteine iz različitih izvora. Dakle, ne jedu se jaja i sir ili jaja i jogurt ili ko jede meso ili ribu, ne jedu se, ne znam, pohovano meso ili meso i sir ili tako. To se smatra izuzetno, da kažem, štetnom namirnicom, ali ono što mogu da vam kažem, to je da se u ajurvedi generalno preporučuje, u mahariši ajurvedi, preporučuje se lakto-vegetarijanska ishrana. To znači vegetarijanska ishrana plus, recimo, gi ili neki mladi sir ili nešto, da kažem, slično. Tako da nemate uopšte, ne možete vi pacijentu preporučiti da jede meso i krompir, jer mu generalno ne preporučujete da jede meso. Ja, naravno, svojim pacijentima koji jedu meso, ne kažem da bi imali ajurvedsku terapiju, moraju u potpunosti da se odreknu mesa. Ja im objasnim koje meso pre svega nije dobro za njih, pa recimo za pita tipove nije dobro da jedu ribu, nije dobro da jedu morske plodove, nije dobro da jedu crveno meso, ali im objasnim, dakle, šta je ono što je za njih zdravo. Jasno. E, sada smo završili, ja mislim, temu sa ishranom. Ja bih prešao na emocije, odnosno da li naše emocije i naše zdravlje zavise od toga šta jedemo i u kojoj meri? Zavise, naravno. Pričali smo ovim, spomenuli smo samo zapravo da kada
pričamo o slatkom ukusu generalno, da mi onda povećavamo taj osjećaj sreće, zadovoljstva, ljubavi, pa zato kad nam neko koga volimo dođe, mi spremimo kolače ili nosimo neke čokoladice na poklon. Dakle, naravno, ovaj, da utiče. S druge strane, rekla sam, ako vi koristite veliku količinu kisele hrane, vi ste onda ostrašćeni, nekako ste puni zavisti. Ako koristite mnogo ljute hrane, vi ste uvek spremni da se svađate. I pacijentima koji, recimo, imaju takvo emocionalno stanje koje je deo pitane ravnoteže, pored toga što mu kažete da ne gleda horor filmove, da ne gleda političke emisije, da se ne izlaže svoja čula ovaj, nekim frustrirajućim temama, kažete mu i da obavezno smanji neki, neki ljut ukus. Zapravo je važno da mi razumemo da su da je naših pet čula zapravo pet kapija kojima naša svest prima senzacije. Da je vrlo važno da biramo šta ćemo da gledamo, šta ćemo da slušamo, šta ćemo da dodirujemo. Dakle, to nije nešto što ćemo prepustiti nekoj slučajnosti. Dakle, od vas zavisi da li ćete uključiti TV, na koji ćete program prebaciti, da li ćete prosto onako dok jedete vi gledati neku političku polemiku ili nećete. Mislim, ako hoćete, ako to radite, nema tog leka koji vam može pomoći. Niti imate organske ishrane ili ne znam nija kakvog suplementa koji će popraviti vaše zdravlje. I dakle, važno je da budemo svesni toga koliko su naši izbori važni, važni za naše emocionalno stanje. Također, rekli ste, završili smo se ishranom, ali ono što je značajno, to je kako se žena hrani u trudnoći. Kakve ona ukuse unosi, kakve namirnice unosi, u kakvom je emocionalnom stanju sve vreme tokom trudnoće, kako se priprema za porođaj, kako se ponaša neposredno nakon porođaja, kako mi recimo neravnotežu vata doše koja se tokom svakog porođaja kod svake žene desi, zbog mnogo pokreta, zbog mnogo bola, kako mi pre porođaja preveniramo, koje mi to preporuke dajemo ženi da ona izbalansira tu svoju vatu, pa da nema tegobe i psihičke i emocionalne i sa digestivnim traktom nakon porođaja. Prema ajurvedi, ozbiljna oboljenja poput postpartalne psihoze, postpartalne depresije, u kojima naravno nećemo, da kažem, nećemo dublje zalaziti u to, a to su vata neravnoteže. Žena koja ima vata konstituciju, važno je da se adekvatno pripremi za taj porođaj i da se adekvatno neguje nakon porođaja i da ima adekvatnu brigu o svoje okoline nakon tog porođaja kako bi mogla da očuva svoje zdravlje i da danas sutra bude zdrava majka i dobra majka svoje dece i da ima zdravu menopauzu i zdravu starost i sve ostalo. Dakle, sve to ima veze jedno s drugim. E, hvala puno što ste podelili ovo sa nama vezano za trudnice i na koji način da se ponašaju prema sebi i svom budućem plodu. A evo, interesantno, da li nešto stoji u Ajurvedi o tome kako muškarci treba da se ponašaju prema ženama tokom trudnoće? Da, to je jako interesantno, zato što je u vedskim spisima upravo opisano kako se prema trudnici treba ponašati tokom tih 9 meseci, da njena čula nikako ne treba izlagati nekim negativnim emocijama, nekim kritikama, nekim ružnim vestima, nekim tužnim vestima. Dakle, vrlo je važno da se njena fiziologija ishranjuje na najbolji mogući način, jer je to važno za zdravlje i stabilnost deteta. Naravno da je od konstitucije same trudnice, zavisi kako će ona reagovati, čak i ako ima ta neka, da kažem, negativna iskustva, ali u principu se uvek trudimo, to znamo i u našem narodu, da je poštedimo svih negativnih stvari. Inače, u Ajurvedi, u tim vedskim spisima zapravo opisano šta će sve snaći te neke, oni su jako surovi što se toga tiče, koliko to ne sme da se radi, koliko je, da kažem, to opasno, ovaj, da se trudnica na bilo koji način ožalosti, ako tako mogu da kažem. Takođe, ono što je vrlo zanimljivo, to je kakva se podrška daje ženi pred sam porođaj i nakon samog porođaja. I to je, mislim, kad mi čitamo u 21. veku, nekim ljudima možda čak i smešno, ali zapravo vrlo jedna ozbiljna priča. Jer kao i u onome, kao i prema tome šta pravoslavlje, da kažem, preporučuje na ovim našim prostorima, recimo seksualna abstinencija se podrazumeva tokom perioda trudnoće i tokom perioda dojenja. Isto je tako i u ajurvedskoj medicini. I onda, pored toga što je važno da vodimo računa o ženi, vrlo je važno da vodimo računa i o tom muškarcu, da nekako razumemo, pa se onda muškarcu preporučuje određena ishrana koja neće podstrekivati, da kažem, njegov seksualni nagon. To je izuzetno
izuzetno značajno, pa je to više nekog, da kažem, smirivanja uma, manje mesa, mogu da se mirišu određena etarska ulja. To je takođe veoma značajan segment. Mi danas malo pričamo o tome, negde se podrazumivo da kažeš ok, ovo nemoj da radiš ili ovo radi, ali zapravo ne pruža se dovoljna podrška ni muškarcima ni ženama tokom tog vrlo specifičnog perioda. Da ne pričamo o tome da žena naravno ima svoje strepnje, ali muškarac ima svoje strepnje, on ima pravo na neke svoje procese tokom tog perioda, a on je uvek nekako onako skrajnut kao ma ti šta, tebe ništa ne boli i ti ne moraš da se porađaš i to se zapravo na tome završi. Ali to je vrlo ozbiljna tema kojom je potrebno da se bavimo. Takođe se je opisano, što meni bilo vrlo interesantno, ko pomaže trudnici nakon tog perioda, nakon porođaja. Pa su tu uvek neke stare žene, pa između ostalog zbog toga što stare žene neće biti provokacija za tog muškarca. Pa to su razni neki primeri šta je sve u tim vetskim spisima napisano, ali je zapravo kad postoji taj jedan kvalitetan odnos i odnos koji se neguje između muškarca i žene, onda sve ovo što smo sada naveli zapravo i nije tema, nego to fino teče, da kažem, i podrazumeva se. Podrazumeva se, da. E sada, kažete nam, sve više mladih žena, odnosno već od 15. godine, ima problem sa bolnim menstruacijama. Šta je uzrok? Zašto se to dešava? I takve devojke često uzimaju brufene, uzimaju raznorazne lekove i to im je kao dobar dan. Dakle, da li možete malo više da objasnite ljudima gde je problem i kako problem rešiti? Da, hvala vam na tom pitanju. To je izuzetno značajno pitanje. Pre svega zbog toga što je to stvarno masovna pojava i što se vrlo često, tretman podrazumeva i neku hormonalnu terapiju. Bolne menstruacije, neredovne menstruacije su vata neravnoteža. To je posledica neadekvatne ishrane, posledica toga da se organizam rashlađuje, da naravno što bi naše bake rekle, devojčice idu bose, sve potiče od nogu, ali posledica toga da imaju pre intenzivne fizičke aktivnosti, to je naročito izraženo kod devojčica koje se ozbiljno bave sportom, koje treniraju tokom menstruacije, koje nemaju adekvatnu rutinu tokom menstruacije. To je posebna tema. Rutina tokom menstruacije je osnova ženskog zdravlja. Zapravo, generalno reproduktivno zdravlje kod muškaraca i kod žena nije izolovani segment. Ono je uvek ogledalo funkcionisanja fizioloških procesa u cijelom organizmu. I kad muškarac ima loš spermogram, to ne znači da on ne može napraviti dete. To znači da mnoge stvari, odnosno mnogi procesi u njegovoj fiziologiji nisu u ravnoteži, a ovo je samo jedan simptom ili jedna manifestacija svega toga. Isto je tako menstruacioni ciklus indikator ženskog zdravlja. Dakle, vrlo je važno da naučimo devojčice dok su male da je menstruacija redovno mesečno pročišćavanje fiziologije žene. I da tokom tih dana krvarenja je važno da devojčica odmara što više, devojka, žena, naravno, u svakom uzrastu je to značajno, da jede laganu hranu, jer tokom bilo kog detoksa se naše varenje nekako uspori. Dakle, važno je da uzimam tečnu ili polutečnu, kuvanu, lako svarljivu hranu, da nikada, apsolutno nikada ne koristi tampone ili menstrualne čašice, da apsolutno nikada nema seksualne odnose tokom menstruacije, jer to jako narušava apana vatu, blokira apana vatu, to je jedan segment vata doše u našoj fiziologiji i povezano je, recimo, povezano je takvo ponašanje upravo sa razvojem endometrioze, policističnih jajnika, raznih drugih nekih simptoma. Naravno, neko konstitucionalno ima slabu tačku, pa se sve to mnogo lakše razvije, ali takođe kao vata neravnoteža, a kod nekih upravo ta loša rutina i to loše ponašanje tokom ciklusa dovodi do toga da se takve bolesti razviju. Prema tome, tretman podrazumeva pre svega korekciju rutine. Ja kad držim predavanja mladim devojkama, ja im kažem ponašajte se potpuno suprotno od onoga kako je u reklami za uloške. Znači, u reklami za uloške se propagira aktivan život, pa možeš da treniraš, pa sve ti je opušteno, pa možeš što hoćeš. E, sve suprotno od toga radite i to bi bilo najjednostavnije objašnjenje, da kažem, neke zdrave rutine tokom menstruacije prema Ajurvedi. Jasno. E sad, s druge strane, imamo sve veći broj mladih muškaraca koji kupuju Viagra, Cialis, odnosno preparate za potenciju. Odakle to odjednom? Pa, kao što sam rekla, to je uvek odraz onoga što je na dubljim nivoima naše fiziologije.
vi prema ajurvedi imate 7 tkiva koje se razvijaju. Rasa, rakta, mamsa, meda, askiva, mađa, šukra, tako se zovu. To su prvo plazma, pa krv, pa mišićno tkivo, pa masno tkivo, pa koštano tkivo, pa nervno tkivo, pa šukra, datu, reproduktivno tkivo. Znači, to reproduktivno tkivo je poslednje koje se, da kažem, ono je ne poslednje koje se razvija, nego ono je esencija, da kažem, onoga što ostane tokom razvoja, što se stvori tokom razvoja ovih drugih tkiva. I kada šukra datu, kada to reproduktivno tkivo ne funkcioniše kako treba, to samo znači da na ovim dubljim nivoima, da kažem, stvari ne funkcionišu kako treba. S tim što drugi razlog može biti preterana masturbacija, preterano izlaganje čula nekim tim, da kažem, hormonalnim uzurpatorima, ako tako mogu da kažem, nezdrav način života po pitanju toga, što takođe danas veoma često dovodi do toga da muškarci pate i od lošeg spermograma i od erektilne disfunkcije i prevremene ejakulacije i raznih drugih nekih tegoba i postoji, da kažem, taj jedan problem i sramota da se o tome govori. Ja zaista uvek volim da pričam o tome i da nekako vrlo jasno kažem da nije suština u tome da se mi bavimo tretmanom prerane ejakulacije, već da se bavimo zdravljem tog muškarca u celini i da zapravo kao efekat toga imamo i poboljšanje reproduktivne funkcije. Jasno. Također se muškarci suočavaju sa problemima sa hemoroidima kao najčešćim problemima, pa onda i sa prostatom. Šta možete da kažete na tu temu? Što se tiče hemoroida, oni su naravno posledica neaktivnog načina života i pitane ravnoteže. Tome su naročito skloni oni koji imaju pitane ravnotežu, odnosno, rekli smo, pita doše, kombinacija vatre i vode, dakle previše vatre u digestivnom traktu, konzumiranje ljute, slane, kisele hrane, previše paradajza, previše crvenog mesa. To su namirnice koje apsolutno dovode do ne samo hemoroida, već danas i ulcerozni kolitis, vrlo čest zapravo kod muškaraca, naročito kod onih koji imaju tu snažnu pita došu u konstituciji. Tu je korekcija ishrane neobično važna, zaista. Mi naravno u Ajurvedi imamo tretman za to, koji može biti izolovani tretman ili tretman podrške tretmanu koji pacijent dobija u zapadnoj medicini. Dakle, ja kao lekar zapadne medicine i neko ko se bavi ajurvedom, ne volim da pravim tu, da kažem, striktnu razliku između ovog ili onog tretmana, već da uvek mi najbolje uzmemo iz jednog i iz drugog i da pacijentu omogućimo da zapravo unapredi svoje zdravlje na najkvalitetniji mogući način. Ali često su ljudi iznenađeni. Juče sam se videla sa ženom koja je uradila detoks i koja je onako, nije baš bilo jednostavno, jer to podrazumeva da jedete ograničenu količinu hrane, da se hranite kao da postite, da nekako ne solite hranu, ne unosite masnoće. To je jedan lagani detoks koji traje 7-8 dana, recimo. I ona je sve to vrlo, vrlo lepo uradila, ali je zapravo oduševljenje nastalo kada je ona posle toga, nekoliko dana posle toga uradila laboratoriju i juče 15 minuta se čudila i 15 puta ponovila kako ne može da veruje koliki je holesterol, odnosno koliko je bolji, koliko su svi nalazi bolji, da uprkos tome što ima 70 godina zapravo ima rezultate kakve nije imala u poslednjih 15 godina. Vrlo je važno da vodimo računa o sebi. Ne možemo mi piti gazirana pića i da kažem, jesti nezdravu hranu i razmišljati samo o roštilju i o nekim testeninama i očekivati da nam bude dobro. Dakle, potrebno je da budemo svesni toga šta ishranjuje naš organizam i našu fiziologiju. Tako je. Dosta ljudi ima problem sa masnom jetrom. Pa to je, da, apsolutno. Rekli smo, sladak ukus ishranjuje naš organizam. Ali kad mi preteramo, konkretno recimo sa slatkim ukusom, onda se kafa doša povećava i to povećava opstrukciju u našim kanalima. To onda dovodi do toga da masnoće rastu, da sluz, da tako kažem, količina sluzi se povećava u našem organizmu i da mi kao direktnu posljedicu toga imamo između ostalog i masnu jetru i gojaznost i celulit i razne druge neke probleme. Šta raditi? Korigovati ishranu. Korigovati ishranu, da. Problemi sa kožom?
U problemi sa kožom su opet pita neravnoteža. Jetra i koža su jako povezane. To su brađaka pita i rađaka pita. Tako, tako zovemo te segmente u našoj fiziologiji. I smatra se da kada jetra dobro ne funkcioniše, da onda pod znacima navoda naša krv nije dovoljno pročišćena, da je efekat toga problem sa kožom. Recimo psorijaza ili ekcemi se smatraju intoksikacijom kože. Dakle, toksini se nagomilavaju na nivou kože, odnosno u nivou kože u tom segmentu, jer je nama to slaba tačka u konstituciji. I mi kada hoćemo da tretiramo kožno oboljenje, mi zapravo to radimo iznutra. Korekcijom ishrane, pita dijetom, pročišćavanjem jetre i na taj način korak po korak dolazimo do toga da se naravno i koža pročistila. Jer osnovni princip terapije u Ajurvedi je da delujemo na uzrok. Mi naravno, kad su simptomi jako izraženi, pomognemo pacijentu da mu olakšamo te simptome u tom trenutku, ali apsolutno terapija nije simptomatska. Ona je uvek, da kažem, fokusirana na uzrok. Ja često pacijentima kažem, to je kao kad bacite kamen u vodu. Vama, mi radimo pulsnu dijagnostiku u Ajurvedi i vama puls tačno pokaže gde je kamen pao u vodu. Vi imate one krugove koji se stvaraju, koji su neka simptomatologija koju mi osjećamo, ali vi vidite gde je kamen pao u vodu, vi se trudite da delujete na to, da otklanjanjem tog uzroka zapravo poboljšate stanje u organizmu. Jasno. Što se tiče migrena, dosta mladih žena ima problem sa migrenama i to je obgrilo kao nešto sasvim normalno što treba da se deša. Da, one su takođe vrlo često povezane sa zdravljem reproduktivnog sistema. Ne uvek, ne isključivo, naravno glavobolje mogu imati ozbiljne neke neurološke, ozbiljne neurološke dijagnoze mogu biti uzrok migrene, ali ako ne pričamo o tome, onda možemo da kažemo da je upravo taj hormonalni balans, to zdravlje reproduktivnog sistema jako povezano sa, između ostalog, i sa glavoboljama i da mi zapravo opet tretirajući reproduktivni sistem, mi dovedemo do toga da i migrena bude bolja. I čisto da bude jasno, mislim, volela bih to da naglasim, ni Ajurveda čarobni štapić, niti ja imam čarobni štapić, niti moje kolege. Znači, suština priče je u tome da mi samo razumemo šta je uzrok problema i da u zavisnosti od toga u kojoj je fazi pacijent došao, koliko je spreman da menja svoje navike, koliko je spreman da koriguje ishranu, koliko je spreman da se pridržava, da kažem, svih drugih nekih preporuka koje mu dajemo, toliko i možemo da očekujemo neko, da kažem, poboljšanje stanja. A ono može da bude zaista fascinantno. Za mene, kao lekara zapadne medicine, je mnogo puta bilo do te mere fascinantno da sam se pitala, Bože, da li je moguće? Takođe, dosta mladih devojaka problem sa celulitom. Šta tu preporučujete? Celulit je čista intoksikacija, kafa, neravnoteža. Dakle, opet korekcije ishrane, naravno uz masažu, uz detokse kvalitetne, ali taj detoks je isto jako važan. Vrlo je važno danas kada vi preko interneta možete da kupite sijaset paketa nekih za detoksikaciju, to je meni gore nego da ste otišli pa kupili sami antibiotik. Mislim, što je ono, znate i sami koliko strašno i koliko svi, da kažem, bežimo od toga. U vedskim spisima je kao jedan od uzroka nastanka oboljenja opisan loš proces detoksikacije. Dakle, ta detoksikacija isto mora biti prilagođena nama i našoj konstituciji. I kada vi pročišćavate svoj organizam redovno, time opet što spavate na vreme, što jedete kako treba, što sezonski radite to pročišćavanje organizma, vi naravno dođete do toga da celulita gotovo da nema ili ga nema, ili da mu se naravno koncentracija, ovaj količina smanjuje. Jasno. E sad, šta ćemo sa osteoporozom? Da vam kažem, to je nešto o čemu je potrebno brinuti od najmlađih dana. Dakle, upravo da se vratimo od onoga kada devojčica dobije menstruaciju. Pa kako će da ona brine o sebi tokom tih dana menstruacije, kako će da se hrani, kakav će tretman da ima tokom trudnoće. Mi u Ajurvedi imamo ishranu za svaki od 9 meseci trudnoće. Znači, šta ste jedan kad saznate da ste trudni u drugom, trećem mesecu, znači po trimestrima je posebno specifično kako da ta trudnoća ne istrpi fiziologiju žene. Takođe se preporučuje da trudnoće ne budu blizu jedna drugoj, dakle da ne bude baš beba za bebom u nekom malom, da kažem, vremenskom razdoblju, nego da se pusti, da se fiziologija žene oporavi, da naravno ishrana bude adekvatna i onda mi možemo da preveniramo to. Teško da se to može prevenirati onda kada vi imate dijagnozu osteopenije ili osteoporoze, pa onda kao, šta sad mogu da uradim? Može da se gasi požar, može tada da se nekako malo nešto uradi da se situacija poboljšava ili održava da dalje ne progredira, ali
važno je da mi kad smo mladi, kad smo zdravi, brinemo o svom zdravlju. Zato je ta individualna prevencija u Ajurvedi zapravo njen najmoćniji segment. Jasno. Kada je u pitanju žensko zdravlje u poznim godinama, zapadni lekari, uključujući i naše, odmah predlažu odstranjivanje svega što ne valja, svuda da je problem, pod izgovorom, pa vi ste matori, ne treba vam. Šta vi imate da komentarišete na tu temu i da posavetujete naše starije gledateljke? Da, važno je da napravimo razliku između onoga što hitno mora da se odstrani, da ne bi narušilo zdravlje žene, i onoga što bi moglo, a ne mora da se odstrani. Znači, ako nešto iz hitno, kao hitna stvar, mora da se, da kažem, da se reaguje urgentno, to ne možemo komentarisati, sigurno da je postavljena dobra indikacija. Ali ako ne mora to da se uradi, onda naravno pribegavamo nekim drugim metodama. Imala sam jednog profesora akupunkture koji je, kad ga pitaju kao da li da vade krajnike, da li da vade slepo crevo, on je uvek pitao, čekaj, ako ti oko zasmeta, jel bi oko izvadio? Kao, pa naravno da ne bi. Znači, ništa ne vadimo ako ne mora da se vadi. Mislim, nije preporuka zapravo da se na taj način stvari rešavaju. Sad, neke žene vole da rade, kako se u narodu kaže, podvezivanje jajovoda da ne bi ostajale trudne. Mislim, znate, ljudi su skloni tome da neke gotovo fantastične ideje imaju kako da naruše svoje zdravlje, da ne znate odakle im je to više došlo. I to je opet stvar izbora, mislim. Uvek kada nešto ugrožava zdravlje žene, bolje je naravno da se prevenira makar i nekom radikalnijom metodom, ali kad god imamo prostora da unapredimo zdravlje, da tretiramo to na neki zdraviji način, ja sam naravno uvek za to da pokušamo. Jasno. E sada, dosta isto mladih žena ima problem sa tim policističnim jajnicima i tako dalje. Šta je tu uzrok? Kako pa, kao što sam rekla, i kod endometrioze i kod bolnih menstruacija, to je loša rutina, loša ishrana, loša briga žena o sebi. Žene ne brinu o sebi. Žene jure za karijerom, žene, što je, kako da kažem, što razumem, i ja imam neku karijeru, ali uopšte taj odnos muškarca i žene se poremetio. Kad je muškarac stabilan, kad on kreira polje u kome vladaju stabilnost i podrška, kad žena može sve neke svoje pozitivne, da kažem, osobine, one ženske osobine da razvija, onda ona ima drugačiji fokus i drugačije potrebe i onda ona mnogo više brine i o sebi i o svom ženskom zdravlju. Onda mi nemamo, da kažem, erupciju takvih nekih oboljenja. To je naravno moguće tretirati, ali tretman apsolutno podrazumeva promenu ponašanja, adekvatno ponašanje tokom menstruacije. Vi nekad kad ženama kažete da ne idu na trening tokom menstruacijonog krvarenja, one se šokiraju. Kao, pa zašto da ne idem? Pa kao, mene ne boli stomak kao tada, ili meni baš prija tada da se istrpim. Znači, ja to ne mogu nikako da podržim, niti da kažem da je to nešto što je zdravo prema Ajurvedi. To je potpuno suprotno od onoga što je potrebno. Jasno je. Sada, iz vaše prakse, s kojim to problema se najviše suočavaju muškarci, a sa kojim žene? Najčešće. Pa da vam kažem iskreno, ono što sam ja mogla da primetim tokom svoje prakse, da su zapravo ljudi najčešće, da se najčešće suočavaju sa nezadovoljstvom, sa neispunjenošću. Pa su onda neki fizički simptomi samo jedna od manifestacija toga. Mi nismo povezani sa sobom. Mi ne biramo za sebe stvari koje su dobre za nas, već radimo ono što je moderno, ono što je trend ili ono što smo prisiljeni da radimo jer mislimo da je to jedini način da preživimo. Kad god imamo, ja svojim pacijentima kažem, kad god treba da odlučite nešto, kad god ste u takvoj nekoj situaciji, ono, zatvorite oči i sami sa sobom iskreno proverite je li vaš odgovor da ili odgovor ne. Pa se potrudite da u najvećem broju slučajeva vi uradite zapravo onako kako vam telo kaže. Jer kada vi pristajete na određene stvari, a celo vam se telo grči i čitava vam fiziologija govori da to nije dobro, kako možete da ostanete zdravi? Mislim, svako od nas. Svi mi moramo, naravno, tolerisati neke stvari, malo prelaziti neke svoje granice, ali je vrlo važno da budemo svesni toga i da se trudimo da takvih situacija bude sve manje. Bolesti konkretne će se razviti u odnosu na našu konstituciju. Pa će pita muškarac da dobije gastritis, čir na 12-palačnom crevu, čir na želucu, hemoroide, taj ulcerozni kolitis, neka druga krvarenja iz rektuma, na primer.
dok će neki vata tip da dobije anksioznost, panični napad ili neko neurološko oboljenje, a kafa tip će da dobije dijabet i astmu i bit će gojazan i ne znam, ono. Imaće stotinu jednu ideju, ali neće imati snage da ustane iz kreveta, da napravi prvi korak, da ih realizuje. Naprimer, znači, simptomatologija će se razviti u skladu sa našom prirodom, ali odvojeni smo mi od sebe. Čak i u vedskim spisima opisano, to se zove pragija parad ili greška intelekta. Ta greška intelekta ne znači da smo glupi, već znači da smo se odvojili od sebe, od sopstva, da smo okrenuti ka materijalnom koje nije loše, ali da smo okrenuti ka njemu tako da smo izgubili kontakt sa cjelinom. Da smo zaboravili da smo mi svi ćelija jednog organizma i da negde smo svi Bogu isto dragi na nekom nivou i da svi imamo ista prava da budemo srećni, da budemo zadovoljni. E ono što ja ljudima želim, to je da prosto daju sebi pravo da budu srećni, da daju sebi pravo da uživaju, da uprkos nekim teškim okolnostima u kojima živimo, da nađemo neku malu zonu komfora, neko zadovoljstvo u toku svakog dana kada smo povezani sa sobom, kada nismo hedonisti, nego kada znamo da radimo ono što je dobro i zdravo za nas i našu porodicu. Jeste, eto, pričali smo o fizičkom zdravlju, pričali smo o emocionalnom zdravlju i evo za kraj bih se dotakao upravo i duhovnog zdravlja. Koliko je ono zaista bitno po Ajurvedi? Pa ono je naravno bitno, ono je rezultat takođe svega ovoga o čemu smo sada pričali. Mi kada smo u balansu, mi nismo u balansu samo na fizičkom nivou ili samo na mentalnom nivou, mi smo u balansu onda na svim nivoima. Mi kada radimo detoks, mi pročistimo čitavu našu fiziologiju, pa i naš kontakt sa Bogom, da kažem, nekako čisti, bolji, iskreni, tako da je duhovnost usko povezana sa svim onim što radimo u toku dana. Teško da možemo da ne spavamo celu noć pa da budemo nešto jako, jako spiritualni i produhovljeni. Jasno, jasno. Doktorko Marković, da li imate neku posebnu poruku za naše gledaoce nakon ovog kratkog elaborata o ishrani i o različitim tipovima ličnosti? Da, pa eto, moja poruka bi zapravo bila to, da malo iskrenije sa sobom iskomuniciramo i da onako svako, makar jednu nedelju dana, ja to i svojim pacijentima često kažem, kupite jednu lepu sveščicu i kupite jednu lepu olovku, znači idite namenski u knjižaru pa kupite to i onako svako jutro napišite neke tri želje za sebe i to ne moraju da budu napravit ću kuću, kupit ću avion, ići ću na Maldive, nego neke lepe želje, da kažem, za svaki dan i potrudite se da ih ispunite. I uveče pred spavanje onako kao otvorite tu sveščicu i štiklirajte šta ste tog dana uradili za sebe. Znači jako je važno da se povezujemo sa sobom, da prepoznajemo šta naša duša želi zapravo i koje su to naše iskrene potrebe. I onda ćemo iz stanja takve ravnoteže mi znati koja je hrana dobra za nas. Mi ćemo prepoznavati intuitivno da li je za nas dobar paradajz ili ne. Da li nam je potrebna ovakva ili onakva vrsta ishrane. Birat ćemo, želit ćemo da u 10 legnemo da spavamo zato što ćemo osjetiti da nam to prija. A nećemo misliti da je baš u 10 neko vreme kada mi možemo da se bavimo nekim svojim stvarima i da zapravo narušimo svoje zdravlje. Tako da eto, to bi možda bila moja poruka za kraj. E, hvala vam puno, doktorko Marković. Naravno, puno je pitanja vezano za razne bolesti postoje. Ja sam eto samo pitao neke možda koje su najčešće i ono šta gledalce najviše interesuje. Ali eto, ukoliko neko od naših gledalaca ima neka dodatna pitanja vezano za njihove zdravstvene probleme i kako unaprediti njihove, ne samo zdravlje, već i život, na koji način ljudi mogu da vas kontaktiraju? Pa mogu naći moj kontakt sigurno na internetu, kada ukucaju moje ime sigurno će izaći neki mail ili telefon ili nešto, tako da nije to problem da se eto, dakle, doktorka Gordana Marković, hvala vam puno još jedan put što ste bili naš gost, nadam se da vam je bilo prijatno. Baš sam uživala, da, hvala vam na pozivu. Hvala puno, poštovani gledaoci, doviđenja i do skorije gledanja, prijatno.